Pozdrav svima. Evo da snimimo i jednu kratku recenziju. Posle par dana intenzivnog korišćenja ove Motorola, koristio sam ga kao primarni telefon par dana i dušu sam uvadio mojim načinom korišćenja, što ne mora da znači ako ne držite se svega kao pijan plota. Jednostavno, ako meni baterija drži toliko, ne znači da će i vama da drži. Ako se meni sviđa ovo, ne znači da će se i vama svideti ovo, tako da je ovo lično moja recenzija, moje mišljenje o ovom telefonu. Znači, što se tiče ekrana, ekran je IPS LCD 90 Hz osveženje. Ja nisam koristio 90 Hz jer mislim da nema potrebe za tim, samo bi skratio vreme trajanja baterije. Znači, ja sam namestio da on optimalno namešta, znači automatski. Vidljivost na suncu, s obzirom da je IPS LCD ekran je, ja mislim, fenomenalan, znači jedan od boljih ekrana koje sam video. Znači, mane, odmah da kažem šta su mane po meni, to je zvučnik koji je mono, mogli su da stave stereo zvuk, što ne znači da je loš ovaj mono, ali jednostavno, ja mislim za ovaj novac da su trebali da ubace mono zvuk. I još jedna mana koju sam rekao u prethodnom videu, to je zato što nema nikakvu zaštitu, nema nikakvu fabričku foliju. To je po meni jedna glupost, jer to Xiaomi i Realme ubacuju i na najjeftinije modele telefona. Što se tiče dizajna, ništa, nešto novo. Evo, pogledajte koliko on liči, na primjer, na jedan Realme. To su sve nijanse u pitanju, znači nikakav revolucionarni Motorola dizajn nije ništa posebno. Meni se sviđa, evo, pogledajte ovde na ekranu, ima malo više mesa ovde u vrhu i u dnu. Ali meni ništa strašno, meni čak ne smetaju ni ove rupice kamera. Kamere vidite u nastavku videa, da ne bih snimao još jedan video, da ne gubimo vreme bez veze. Znači, pogledajte video do kraja. Slikao sam par fotki preko noći, preko dana i usnimio sam jedan lep video. Tako da bacite pogled do kraja videa, pogledajte šta sam te da vam kažem. Ovo Motorola ima skoro pa stok Android, to se meni jako svidalo. Znači, nije dosadan kao što je nekad bilo. Ima svašta nešto za podešavanje, nije kao na MIUI-u ili kao na nekim drugim modelima telefona, ali boga mi, ima svega i svačega. Ja, na primjer, nisam uspeo da pronađem gestu da dva put tapneš i da se upali ili ugasi ekran. To sam ja navikao na drugim telefonima. Eto, to jednostavno moja navika, moj neki trip. To mi se, na primjer, nije svidalo, ali sviđaju mi se neke njegove geste, kao što je ovo da protreseš telefona da se upali blic, tako se i gasi. Paljenje kamere, znači, uradi se ovo, upali se kamera, uradiš ovo, prebaciš na selfie kameru. Znači, sjajna jedna gesta. To je, znači, dobro, to imaju i starije Motorola, to mi je rekao drugar. Tako da to nisam znao, Motorola nisam koristio. Znači, može da se koriste dve SIM kartice ili jedna SIM i memorijska kartica. Ovaj fenomenalni procesor se uopšte ne zagreva. Znači, ja sam prezadovoljan sa njim, znači koristio sam ga i na suncu i u hladovini i koristio sam i Bluetooth slušalice, lokacija, upaljeni su mobilni podaci stalno, Wi-Fi. Znači, evo, pogledajte, ovo je procenat baterije drugi dan korištenja. Znači, on ima, evo, pogledajte, 39%. S obzirom da ovaj drugi dan korištenja, ceo dan sam bio van dometa, bio sam na nekom selu, bio sam van dometa i Wi-Fi-a i mobilnog interneta, sve vreme je to bilo upaljeno, znači telefon se više mučio da uspostavi neku mrežu. Pritom sam malo snimao i fotkao. Što se tiče baterije, baterija je fenomenalna, ima 5000 mAh, ovo jednostavno ne može da se potroši. Mislim, ono, nije baš bukvalno, neko ako bi stalno igrao igrice, verovatno bi potrošio, ali nekim normalnim korištenjem, znači ovo bez problema, ovaj telefon gura 2 dana. Evo, pogledajte, što se tiče neke ergonomije, s obzirom da je to veliki telefon, on lepo leži u ruci. Nema neku buđu kamere, neku grbu, tako da, i ako ga stavite na sto, on se uopšte neće klatiti.
Znači ova maska će anulirati i ovu malu izbočinu. Otprilike ona je kao i na Realme-u. Znači i bez fotrole jedva da bi se malo klackalo i to u ovom delu ovde gore. Znači telefon je stvarno za ovaj novac fenomenalan. Da li ću ostati na njemu? Ne, neću. Da li ću ga koristiti? Možda i hoću. Ja ipak više preferiram AMOLED ekrane, to je čista navika, sad znam, ovo je LCD, ok, nema LED lampicu obavesti, nervira me što nema ni to dva puta da se tapne da se upali, znači ja moram da ga pomerim da vidim koliko ima sati, ne mogu da vidim da li imam neku notifikaciju ili bilo šta, tako da ipak sam više za AMOLED ekrane i za stalno upaljen ekran. Tako da, u nastavku videa pogledajte kakve su mu fotke, to što sam ja uspeo da uslikam i kakav mu je video. Tako da, ako se niste ne pretplatili na ovaj kanal, pretplatite se, bacite neki like, neki komentar, podelite ovaj video i vidimo se u nekom od sledećih videa. Pogledajte do kraja fotografije i njegov kratak video snimak. Pozdrav svima i svako dobro. Evo, pogledajte par noćnih fotografija snimljene sa moje terase. Ja nisam profesionalac, čak i slabost razumem u kamere. Ovo što vidim, meni se jako sviđa. Znači, pravo vam kažem, nisam ni očekivao ovakve fotke. Znači, ja se nisam montirao, onako sliko sam, što se kaže, sve je defaultno podešavanje, znači, nema nikakvog podešavanja. Znači, jednostavno, ja izvadim telefon, upalim kameru i slikam. Bez ikakvog razmišljenja, podešavanja, bilo čega. Tako da eto, pogledajte realno njegovu kameru, onako što većina nas korisnika realno slikamo. U nastavku pogledajte jedan divan video koji sam snimao isto kamerom, pogledajte kako se hrane i dohranjuju pčele. I uživajte. Pozdrav svima. Rade i sad dobiju samo hranu. Znači, pčelama dajemo dohranu. To je svaki dan tako? Svaki dan. Do polovine septembra. Samo što ja to ne radim tako kao što sam ti To su pokazao. znači, što kažete, samo nove pčele? Da, ove koje su stare, njima ništa. Ja to radim ovako da ne bih podizao sve. Nije se. To je znači samo šećer i voda. Da, ništa drugo. Kad je jako društvo, onda to popiju za sat vremena. Sviđa mi se, baš ste lepo ovo napravili. Uredno sve, od konac. Svi smo mi bebe za njih. Unutra je sterilno čisto. E sad uzmi ovako. Nagli se tu i pomiriši u dahli. Neće tu jedi sve one, to što bliže u dahli. Duboko. Osjećaš? Da, osjeća se. Ne. Nema bolje inhalacije na svetu. Ne postoji lek bolji od toga. Nikada nisam ni osjetio takav miris. Ja ne znam ni s čim bi ga uporedio. Ne, ne uporedim je. Znači, sada me pitate na šta miriše, ne bih znao da vam kažem, ono. Miriše na polen, to A šta je polen. ovo što se vidi? Ovo. Na to su one pravile zaprke, i to se eliminišu umesto da dole prave. Da dole rade, one su pravile gore, budale. Ponekad i one polupaju. Idemo po sledeće flaše. Nalazimo se u vrčinu,
kod jednog domaćina što ga i pčele. Prelepo je. Prelepo je priroda. Pokraj Beograda, a kao da se nalazite negde u Bosni. Pozdrav svima i svako dobro.